No, kako srebroljublje olakšava i omogućava ostale strasti, to je ono, po rečima apostola, koren sviju zala. Zato Gospod Isus završuje svoje učenje o postu opomenom da ne budemo srebroljubivi, da se uzdržimo od dušegubnog nagomilavanja zemaljskoga blaga, koje odvaja naše srce od Boga i zatrpava ga u zemlju. Ne sabirajte sebi blaga na zemlji, govori Gospod, gde moljac i rđa kvari, i gde lupeži potkopavaju i kradu, nego sabirajte sebi blaga na nebu, gde ni moljac ni rđa ne kvari, i gde lupeži ne potkopavaju i ne kradu. Jer gde je vaše blago, onda će biti i srce vaše. Ko sabira zemaljskoga blaga, sabira sebi muku i strah. Taj gubi sebe u svome blagu i njegovo srce zatrpava se prašinom. Mi smo neprestano u društvu svoga blaga, bilo da je naše blago na zemlji, bilo na nebu. Naše su misli s našim blagom, naše je srce s našim blagom, naša je sva volja s našim blagom. Bilo da je naše blago na zemlji, bilo na nebu. Mi smo vezani za svoje blago kao reka za svoje korito. Bilo da je naše blago na zemlji, bilo na nebu. Ako se obogatimo zemaljskim blagom, bit ćemo privremeni bogataši i večni siromasi. Ako se pak obogatimo nebeskim blagom, bit ćemo privremeni siromasi, a večni bogataši. Ostavljeno nam je na volju da biramo jedno ili drugo. U toj slobodi izbora i leži naša slava, ali i naša muka. Ako izaberemo večna blaga, kojima ne pristupa ni moljac, ni rđa, ni lopov, naša slava bit će večna. Ako li izaberemo ona druga blaga koja moramo čuvati od moljaca, rđe i lopova, naša muka bit će večna. Po unutrašnjem smislu pod zemaljskim blagom razume se i sva zemaljska učenost, zemaljska kultura i zemaljsko blagorodstvo. Ukoliko je ono odvojeno od Boga i evanđelja, zaborav je da je to blago kao moljac, životne nedaće i stradanja kvare ga kao rđa, a zli duh ga potkopava i krade kao svaki lupež. Sabirati nebesko blago prema ovom unutrašnjem smislu znači bogatiti svoj um poznanjem Božjeg bića i Božje volje i bogatiti svoje srce i dušu kulturom i blagorodstvom evanđelskim, jer takvo bogatstvo samo nije izloženo prolaznosti, kvareži i krađi. Sabirajući takvo bogatstvo, mi ga dajemo odmah Bogu na čuvanje. A ono što je kod Boga daleko je i od moljaca i od rđe i od lopova. To bogatstvo poslaće Bog u susret nama onda kada mi po telesnoj smrti pođemo Bogu u susret. To bogatstvo i izvešće nas pred lice Božje. A svako drugo bogatstvo koje nas je i na zemlji delilo i udaljavalo od Boga, odelit će nas i udaljiti od Boga na nebu zauvek i uvek. Jer ako smo predali svoje srce zemaljskom blagu, predali smo svoju dušu satani i bit ćemo tada kao vojnici koji su izneverili svoju zastavu i predali se svome ljutom i lažljivom neprijatelju. Zato otvorimo oči dok još ima vremena. Budimo tvrdo uvereni da će krajnja pobjeda pripasti ne đavolu i njegovim slugama, no našem caru i vojskovođi Hristu. Stoga požurimo da primimo pobedonosno oružje koje nam on preporučuje za borbu, časni post, oružje za nas svetlo i ponosno i za našeg vraga strašno i smrtonosno. Uzdržimo se od izlišnog jedenja i pijanja da od toga ne otežaju srca naša i ne zakopaju se u trulež i mrak. Uzdržimo se od sabiranja zemaljskog blaga, da nas kroz to satana ne odvoji od Hrista i ne prinudi na predaju.
a kad postimo, ne postimo radi ljudske pohvale, nego radi spasenja duše svoje i slave Gospoda i spasa našega Isusa Hrista, koga proslavljaju angeli sa svetiteljima na nebu i pravednici na zemlji, sa Otcem i Duhom Svetim, Trojicu jednobitnu i nerazdelnu, sada i navek kroz u sve vreme i u svu večnost. Amin.